Večera se u Sava centru održava svetska premijera jednog američkog filma. Film se zove Srpski Oziljci i govori o ljubavi Srbine i Albanke. U filmu igraju srpski i američki glumci, režiser i Amerikanac, scenarista Srbin i njega smo pitali zašto misli da će ovakav naziv filma privući publiku u svetu. Sa njim je razgovarala Olivera Simić. Film Srpski Oziljci je prvi američko-srpski akcioni film. Sniman je u Beogradu i Čikagu na inicijativu mladog srpskog glumca koji živi i radi u Americi, Vladimira Rajčića. Koliko priča o Srbinu i Albanki može da zanima ljude koji ne žive u Srbiji? Pa može veoma da privuče publiku širom sveta. Zato što film nije samo ljubav između Srbina i Albanke, nego u mom scenariju, u mom filmu mi prikazujemo ljubav između oca i sina, između dva brata, između mene i moje otačbine, domovine. Znači, u celom filmu se Serbian Scars, znači, Oziljci se vrte, definitivno. I šta su srpski Oziljci? Pa srpski Oziljci su sve. Srpski Oziljci su, znači, ljubav, tuga, radost, lepota, naša zemlja, u potpunosti sve. Ceo film je o Oziljcima. Kada je Michael Madsen, koji igra glavnu ulogu u vašem filmu, dobio scenario, da li je znao išta o toj temi ili je morao od početka temeljno da se priprema? Moram da priznam da nije puno znao, definitivno. Dosta je pitanje tu bilo. Mi smo se družili pre filma sigurno nekih dva i po meseca. Pripreme su rađene u Americi, tako da on je stvarno insistirao da što više sazna o našoj zemlji, o našim ljudima, normalno i o filmu. S obzirom na to da je film rađen za svetsko tržište, koja je pre svega bila vaša ideja da napravite film na tu temu? Pa moja prva ideja je bila, u stvari jedna glavna ideja, taj moj cilj je bio da napravim film koji će se prikazati u celom svetu. To smo i uspeli, zato što je Sony otkupio prava za Ameriku i Kanadu, a New Films International je otkupio prava za Evropu. Znači, film će se prikazivati u celom svetu. E sad, kad smo sklapili te ugovore, samim tim to je povećalo taj moj cilj i nadu da što više prikažem u Srbe i našu zemlju i kulturu u tom nekom lepom svetlu. Znači, da pošaljem neku razglednicu Beograda celom svetu. Snimali ste u Beogradu i Čikagu. Koliko je trajalo snimanje? Kako je bila saradnja glumaca? Snimali smo u Čikagu mesec i po dana i snimali smo u Srbiji isto tako oko mesec i po dana. Pripreme su trajale negde oko 2,5 meseca. Saradnja glumaca je bila fenomenalna, mogu vam reći. Svi su ono bili srećni. Michael se oduševio Beogradom, Srbijom, srpskim ženama. Tako da, s te strane, bili smo sasvim zadovoljni. Da li ste lako obezbedili sve uslove za snimanje filma ili ste morali da se potrudite malo više iz nekog razloga? Pa definitivno sam morao da se potrudim malo više. Ovakva vrsta filma, ovakvi budžeti, mi smo, dosta interesantno da smo mi ovaj film napravili na nekoj posebnoj, mi smo koristili novu tehnologiju. Znači, mi smo snimali na 35-ici, traci, prebacili smo na HD, vratili smo se na traku, digitalan zvuk, boje druga. Znači, mnogo smo više, za mene je dosta bilo važno da ovaj film prati novu eru filma. Znači, ono kako se radi gore i po zapadu, mi smo to želili da stavimo normalno i da napravimo ovaj film da bude baš kao što treba da bude. Posle ovog filma, da li Vladimir Rajčić već ima neku ideju da snima nešto slično što je vezano za ove prostore ili nastavljamo sa filmovima nekog drugog tipa? Pa, veoma interesantno pitanje. Primera radi, baš sam pre, recimo, 30-ak dana, ja i Michael Madsen smo sedali Marde Kaskos, koji glumi mog polubrata u filmu, i tako smo ostavili film da može da se napravi drugi deo. I kao šale su počeli, mi smo počeli da pričamo, se šalimo kao, pa znaš šta, možda napravimo i drugi deo. Možda napravimo nešto drugo. U to je meni probudilo sad, eto tako, neko možda je... neku želju, možda je to tako, neka razmišljenja su počela tu ponovo da se javljaju. Znači, moguće, i tu postoji nešto, a normalno, pored svega toga, upravo sad pripremam novi film, tako da radim druge filmove, druge projekte. Filmskim glumcima je poslednji stepenik Hollywood i naravno znate to da svi glumci žele tamo da završi s njima makar jedan film. Da li je ovaj način zajedničke koprodukcije američko-srpske najbolji način da naši glumci se probiju u Hollywoodu? Pa definitivno da, ovo je sigurno otvorilo vrata i za naše glumce ovde. Primjer, imamo Biljanu Mišić koja se prvi put pojavlja u filmu, Tijanu Plemić.
Znači, ovo će sigurno otvoriti vrata za naše glumce. Pazite, ovaj film će se svugde prikazati. Znači, Sony ga je otkupio, mi smo već imali taj pre dve nedelje poseban screening u Sony Studios gde, pazite, pojavili su se ogromni producenti, direktor, režiseri filma, agenti, ljudi koji rade na različitim velikim studijima. Znači, normalno, otvorit će velika vrata svima, definitivno, definitivno. I kakav je sad osjećaj pred premijeru filma, kada je sve završeno? Nervozno, veoma nervozno. Svi me zovu, sama znaš, jure me da eto, pokušavam da svima odgovorim, da postignem što je više moguće. Ipak u sebi imam tako neku malu tremu. Rekli su mi da je srpska publika, ja sam Srbin, pa da, eto, naša publika je malo jača. I eto, imam tako neku malu tremu, ali mislim da će sve to biti u redu. Pored proslavljenog holivudskog glumca Majkla Mecena, po prvi put na filmu igra Biljana Mišić. Ovo je i prvi film u Srbiji koji će biti prikazan sa digitalnog videozapisa, a prava distribucije prodata su u celom svetu.